Sam bi mi bio da uzmem lightweight pojas u UFC-u naravno i da onda odmah izazovem šampiona u welteru. Niko nije uradio back to back koliko ja znam, niko nije back to back postao šampion. Znači ko nije postao šampion u jednoj kategoriji odmah, tražio da, odmah, da, to bi baš bilo ono i odmah penzija brate. Odmah da. Penzija, a daj. A ko ćeš se zavijeti? A kakav mor vaš. A ko ćeš staviti tolike pojaseve jebas? Ne znam.